Dobro veče. Dobro veče. Izvinite, nisam znao da će bude ovako zvanično, prosto. Jovan. Jelica. Da mi je. Jovan. Aleksandar. Opusti se. Znaš i sam šta ti pričam, Srbija. Ovog moraš da potplatiš, onom tamo da neseš viski, onako da prostiš na izrazu, najebali su mi se, majke. Da te pitam nešto. Jesi ti religiozan? Tata. Pa ne baš. Kako ne baš? Pa mislim, verujem da postoji nešto, ali... Verujem. Nije da baš idem u crkvu ili... Samo da znaš, naša porodica je jako religiozna. Dajmo donacije.